Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju Pravom u centar. Naša večerašnja tema je zloupotreba prava, rad sudova, rad državnih organa. Više o našoj uvodnoj temi u uvodnom prilogu. Dobro mi došli u Pravom u centar. Prvi slučajevi zloupotrebe prava javljaju se u vezi sa vršenjem prava svojine na zemljištu. Najstarije odluke zabranjuju vlasniku da svoje zemljište upotrebljava jedino s namerom da drugome nanese štetu. Do zabrane zloupotrebe prava dolazi i prilikom vršenja ostalih stvarnih prava, kao i porodičnih i naslednih, tako da je prvobitni domen zabrane zloupotrebe prava oblast apsolutnih prava za koje se smatralo da svom imaocu pružaju neograničenu pravnu vlast. Ograničavanje apsolutnih subjektivnih prava imalo je za posledicu suzbijanje zloupotrebe. Međutim, zloupotreba je zahvatila oblasti javnih ovlašćenja. Izrazita uloga države u savremenim državama zahteva garantovanje širokih ovlašćenja njenim organima, javnim službama i takozvanim paradržavnim organizacijama, što je omogućilo i pojavu njihove zloupotrebe. Otuda su javna ovlašćenja danas česte domen zloupotrebe. Pravo mora nastojati da zabrani zloupotrebu javnopravnih ovlašćenja, jer ona ograničavaju i često onemogućavaju ostvarivanje građanskih subjektivnih prava. Ostanite uz emisiju Pravom u centar. Danas pričamo na temu zloupotrebe prava, radu sudova i državnih organa. Za sva pitanja okrenite broj telefona 011 2650 485. Počinjemo. Na moje posebno zadovoljstvo, večera sa mnom u studiju ne jedan, nego dva advokata. Dva sjajna sagovornika za večerašnju temu i odgovore na sva vaše pitanja. Moji gosti večera su advokat Dragoslav Ćetković i advokat Ivan Simić. Dobroveče i dobro mi došli. Hvala, dobroveče. Dobroveče i bolje vas našli. Večeras, Ivane, vi i ja imamo sjajno pojačanje. Sa nama je vaš kolega, advokat Ćetković. Prvo, posebno me je zadovoljstvo što ste večeras sa nama. Čini mi se da možemo da dobijemo puno lepih informacija od vas i puno korisnih saveta kako da se ponašamo kada mislimo ili naslućujemo da se radi o nekoj zloupotrebi prava. To zloupotreba prava zvuči onako prilično žargonski, a u formalnom smislu ono bi značilo šta? Da vam kažem, kada je u pitanju zloupotreba prava, pošto sam sudionik ili bavim se ovom profesijom decenijama, više decenija, skoro pola veka, znate, shvatio sam da u suštini zakonodavstvo je najveći problem. Znate, zakonodavstvo je to koje omogućava da se prava zloupotrebe. Može izgledati čudno, ali vam mogu tvrditi da je do vremena tranzicije iz socijalizma u liberalni kapitalizam zakonodavstvo bilo daleko ozbiljnije, daleko obezbeđivalo je sigurno mnogo više prava nego postojeće, današnje zakonodavstvo. Moguće je da je to rezultat i činjenice da smo živjeli u jednoj velikoj državi koja se zvala Jugoslavija, znate, pa je onda uticaj tih raznih sredina, republike i tako dalje, i uticaj struke, je doprinosio da su norme bile te koje su obezbeđivale i pravo i pravdu. Danas smo u najgoroj situaciji, bar za proteklih 50 i nešto godina, koliko ja pamtim, jer od 62. godine kad sam diplomirao na Pravnom fakultetu, u suštini pratim sve te događaje. Delimično u sudu, u praksi i tako dalje, u advokaturi, u najvećem delu. Dakle, postojeće zakonodavstvo zaista je najgore. Ja ću vam ispričati nekoliko eklatantnih primjera iz oblasti građanskog, krivičnog prava, gde ljudi prosto, za mene je to prosto neverovatno. Očekujem da i vaši slušalci mogu da shvate da su to nedopustive i neverovatne stvari. Postoje, ja sam Užičanin poreklom, kod nas postoji jedna izreka. Izreka kaže, gluvima šaputati i slepima namigivati, izađe na isto. Dakle, moglo se upozoravati da donošenje određenih normi nije u skladu ni sa pravom, ni sa pravdom. Znate. Međutim, zakonodavac je ostao gluv i slep za sve to. To je nešto u uvodu što bih rekao. Sugestije struke ili za naše realne potrebe kada uređujemo određenu oblast? Gde dolazi do te, da kažem, neusaglašenosti?
Pa ne, saglašenost je u normativnom. Verovatno svaka vlast, u stvari kreirajući ili predlažući usvajanje određenih normi, ima interes da se zaštite interesi te vlasti onako kako ona doživljava svoje interese. Da, i da norme budu baš takve kako su predložene. Da, da budu tako kako njima odgovara. Nažalost, ja moram da kažem, svojevremeno, pred 30 i više godina, bio sam i predsjednik advokatske komore. U to vreme, iz Savezne skupštine mi smo dobijali predloge zakona i o tome se mnogo vodilo računa šta to advokatura ima da kaže u povodu određenih zakona. Da, ali to sada na neki drugačiji način imamo kroz javnu raspravu, dok je zakon o javnoj raspravi, trebalo bi da se sluša struka. Čujte da vam kažem, kad kažete javna rasprava, ja ću vam reći, na javnoj raspravi mnogo toga je ukazivano i insistiralo se da neke norme ne mogu živjeti. Ja sam zaboravio da vam donesem, na primjer, kod predloga zakona o krivičnom postupku, predlozi koji su bili objavljeni u štampi, predlozi koji su bili saopštavani na tim, da kažem tako, sastancima ili seminarima ili savjetovanjima, znate, i rečeno je koji su to problemi i šta će se događati. I sad kad čitam to što je pisalo 2011. godine, vidim da se u stvari sve ono što je predočavano da će biti problemi, upravo se događa danas, sa tim živimo. Ja ću vam saopštiti užasne stvari. Evo, mladi kolega, dajte, nemojte sa mene. Da. Mladi kolega je inače naš, reći ću, stalni saradnik. On i ja smo imali prilike više puta da razgovaramo i da čujem neka njegova mišljenja o sličnim temama. Ali sada prvi put, evo, ova emisija ide celu godinu. Tokom cele sezone smo slušali da naša normativa u tom normativnom smislu i u tom smislu koncipiranja samih odredaba nije tako loša koliko mi zakažemo u onom delu koji se zove implementacija istih. Ovo sada što kaže advokat Ćetković govori u potpuno suprotnom smeru. Pa smatram da je suštinski problem u nepostojanju kontinuiteta u toj normativi. Obzirom da, kao što je kolega rekao, svaka vlast, a vlasti su se menjale u poslednjih, ne znam, 16 ili 20 godina. Imali smo, ne znam, 4 ili 5, da kažem, promena ovaj, vladajućih elita je donosila, odnosno trudila se da donese zakone koje odgovaraju toj vladajućoj eliti u tom momentu. I nepostojanje kontinuiteta normative, jer normativa sama po sebi ne može biti svrha. Normativa mora imati, da kažem, upravo taj preventivni karakter i mora, da kažem, jednostavno biti ne samo u duhu vremena, nego mora biti u duhu nekog budućeg vremena, da može da predvidi probleme koji će se desiti u implementaciji tih zakona. Naravno da pored normative mi imamo i problem sa implementacijom zakona i to je ono što ću ja biti slobodan da kažem. Mislim da smo zakazali i kao društvo i kao, da kažem, i kao uopšte kao organizacija samog društvenog i državnog uređenja što se tiče kadrova. Znači, kadrovi su ti koji moraju da iznesu. Znači, kadrovi su ti koji moraju da iznesu kako implementaciju zakona i propisa u pravosuđu, tako i svim drugim državnim organima koji imaju određena autoritarna ovlašćenja, odnosno koji imaju javna ovlašćenja. I upravo je po meni najveći problem što iz pravosuđa već, da kažem, godinama, pa možda i decenijama, odlaze najbolji kadrovi. Kolega će biti, da kažem, verovatno i pozvaniji da kaže nešto o tome, ali smatram da, naravno, to su objektivni problemi, to su objektivni problemi i one se ne mogu rešavati, ne znam, ad hoc u roku jednog mandata bilo kog ministra ili bilo koje vlasti, ali to su problemi koji su objektivni. Vi imate, da kažem, neku hroničnu vrstu, ne nezadovoljstva, ali hroničnu vrstu apatije u sudovima, u drugim državnim organima, uzimajući u obzir i, da kažem, ukupne okolnosti u kojima oni rade, uslove rada, pa na kraju krajeva i zaradu. I to treba spomenuti. Vi jednostavno imate situaciju da neko ko drži do svog profesionalnog integriteta u jednom momentu podvuče crtu i kaže, pa znate šta, ja smatram da nisam adekvatno vrednovan, da nisam adekvatno ni nagrađen u odnosu na posao koji obavljam, tako da ja ću da kažem neku svoju profesionalnu i neku svoju svaku drugu sreću potražiti u nekom drugome snafu ili u advokaturi, ili ću otići u izvršitelji, ili ću otići u notare, ili ću, mi imamo, da kažem, i nove
institute u našem pravu, kao što su javni izvršitelji i javni beležnici. To je nešto što predstavlja, da kažem, novost, novotariju u našem pravnom sistemu. I to je praktično jedna nova kasta koja se formira u našem, ne samo državnom, već i u našem društvenom sistemu. I upravo oni koji su možda predstavljali nešto najbolje što smo imali u samom i pravosudnom i državnom aparatu, praktično odlazi i mi nemamo, da kažem, po meni, više ni motivaciju niti dolazećih kadrova koji bi trebalo da iznesu ne samo izmenu te normative i implementaciju iste, već da kažem i neke osnove postulate na kojima oni rade. I to je ono što ja mogu da prepoznam kao da kažem, neku vrstu problema, odnosno neku vrstu, ne problema, nego to je, da kažem, nešto što je neminovnost. Nešto sa čim se susrećemo u svakodnevnom funkcionisanju i u svakodnevnom radu. Slažem se. Koliko vam je tema interesantna koju ste odabrali za večeras, govori u prilog tome da nikad brže nismo imali uključenje gledaoca. Evo da vidimo šta naš gledalac ima da vas pita. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Zovem iz Smederevske Palanke. Pozdrav svima u studiju. Hvala. I, ima veliki problem, a to je suprug mi već jedno 10 godina dolaze ljudi iz svih krajeva Srbije i kupe ljude, tako dođu u Smederevsku Palanku i kupe ljude da rade za njih. Međutim, rade po mesec, dva, pa čak i 3 meseca, dinara im ne daju. Kad je bilo ono u poplavi u Obrenovcu, on je tu rizikovao život, malo je falilo da izgubi život, 3 meseca je radio, dinara mu nisu platili. U elektrani je radio. I sad, kako da, kome da se obratimo, ko je nadležan za to da jednom stane na put tim ljudima koji bukvalno iskorišćavaju sirotinju, a to, znate koliko njih ima samo iz Palanke, koji su na granici, ono, da ne kažem, siromaštva, a tako rade, a od tog rada ne naplate ništa. U redu. Hvala vam puno na uključenju. Ivane, inspekcija rada. Inspekcija rada. Znači, prva i osnovna stvar inspekcija rada, ukoliko, da kažem, na bilo koji način postoje bilo kakva saznanja da se obavlja bilo kakav rad koji nije regulisan pozitivnim zakonskim normama, takav rad je nedozvoljen, nezakonit. Znači, svako ko obavlja bilo kakav rad, on mora pre svega imati ugovor o radu ili ugovor o privremenim i povremenim poslovima ili ugovor o delu. A u slučaju da takvog ugovora, pisanog traga o angažovanju određenog lica za radni odnos nema, postoje li neki rokovi koji kada isteknu, smatra se da je faktički zasnovan radni odnos bez obzira što takvog ugovora nema? Jeste, ali taj faktički radni odnos vi ne možete ni na koji način konvalidirati obzirom da ne postoji trag. Vi morate da budete prijavljeni na bilo koji evidencioni sistem, bilo da se radi o PIO ili o zdravstvenom sistemu, da ste negde evidentirani, da ste obavljali rad. Ukoliko niste evidentirani bilo gde da ste obavljali rad, vama preostaje samo da nekakvim svedocima dokazujete da ste bili u faktičkom... Da, možete tužiti svog poslodavca, naravno, da se utvrdi da je... Naravno da možete tužiti... Do radnog odnosa da, naravno da možete, ali po pravilu ovde se radi o poslodavcima koji su nesavjesni i koji funkcionišu po principu ad hoc od danas do sutra, dođu ovde, zaposle, otpuste. Da kažem, radi se o vrlo, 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 vrlo sumljivim poslodavcima. Tako da je pre svega u pogledu i same zaštite ljudi koji obavljaju poslove neophodno obavestiti inspekciju rada koja bi trebala da preduzme sve mere koje se tiču prvo zaštite zdravlja i bezbednosti na radu, pa onda i zaštite njihovih drugih prava. Radnih prava. Naravno da možete tužiti, međutim vi kad tužite znamo i sami znači da tu je ipak potrebno određeno vreme, imamo i tužbu i odgovor na tužbu i parnicu. Do tog momenta taj poslodavac može i da prestane da postoji, da ode u stečaj ili ne znam ti nija šta, da bude blokiran. Tako da efikasna zaštita naših prava, odnosno efikasna zaštita javnog interesa ovdje, jer ovdje je pre svega ugrožen javni interes. Jer niko ne može da eksploatiše bilo kog radnika ukoliko sa njim nema adekvatan pravni osnov. Bilo da ne mora da bude to radni odnos na neodređeno vreme, neka bude na određeno.
Neka bude ugovor o privremenim i povremenim poslovima ukoliko nema potrebe za stalnim radnim angažovanjem. Neka bude ugovor o delu. Znači, postoje, ima raznoraznih, ugovor o radu daje određene mehanizme, odnosno određene mogućnosti institute koji mogu dati meru, naći meru između interesa poslodavca i interesa zaposlenog. Tako da, po meni, pre svega mora se obavestiti inspekcija rada koja će nakon toga po potrebi obavestiti javnog tužioca koji može pokrenuti krivičnu prijavu protiv nekog nesavesnog... To je najefikasnije sredstvo bi trebalo da bude ta... Krivična prijava za prevare. Zamislite, angažujete veći broj radnika, ljudi dolaze vam tu, pričaju da će dati dobre plate, ajde dođite, radite, na kraju ne plate ništa, sav eventualni prihod, oni zadrže za sebe. To je apsolutno stvar policije. Međutim, i tužilaštva tu znaju da zataje. Znate u čemu? Kažu, to je deo odnosa između radnika i ovog poslodavca. I to je kao obligacioni odnos koji treba da je na parnicu. Umjesto, po meni su to čiste prevare i to bi trebalo goniti. Ja ću da vam kažem nešto, ja ću vam izneti nekoliko primjera. Moj pristanak da dođem na ovaj naš razgovor se sastoji u tome što po meni advokatura kojoj pripadam, što kažu, decenijama i kojoj i danas, i u kojoj sam danas, ima pogrešan pristup u nekakvom organizovanju, u tome, u svom delanju. Po pravilu se tu gledaju nekakvi interesi advokature kao advokature. Pravi interesi advokature koja predstavlja izuzetno kumuliranu, intelektualnu, školski obrazovanu struku. Dakle, 4000 advokata u Beogradu nemaju sve stranke ove zajedno koliko ih ima, a da ne kažem stranke na vlasti da imaju toliko svojih ljudi i u toj meri obrazovanih. I umjesto... Da, tako visoko kvalifikovani kadar. Tako, da. I umjesto da ukazujući na određene stvari koje se događaju u normativ i u praksi, da stiču autoritet kod građana i da imaju podršku građana, tada mogu rešavati i svoja, da tako nazovem, esnafska pitanja. Evo ja ću samo nekoliko kratkih stvari. U građanskom pravu. Završen postupak, primjer radi, ja ću konkretne stvari da ne bi bilo, a mnogo je takvih stvari i nisam jedini, to je praksa sad. Završen krivični postupak 2000. godine. Ležao je čovjek u zatvoru 2 godine. Oslobođen na kraju. 2000. godine izašao iz zatvora. Trajao postupak. Dakle, onda kad je on oslobođen 2000. godine, nije on više mogao uticati da postupak traje do 2011. Mogao je samo sud da utiče na to. E, a pazite šta se dogodilo. 2000. godine njemu je naknada za jedan dan zatvora bila negde 10.000, ili se je računalo na 100 evra svaki dan zatvora. Danas mu dosuđuju 3.000, jer kažu uzima se prema vremenu kad se presuđuje. Dakle, ničim on nije uticao da taj postupak... Da to traje toliko. Ali je i tekako oštećen. Sad doživljavamo i presude koje kažu, pa ne može ta naknada predstavljati nekakvu zaradu. To je moralna satisfakcija. 500.000 je viši sud u Beogradu dosudio čovjeku za koga je utvrđeno da je 9 godina neosnovano ležao u pritvor. 500.000 starih dinara. Dakle, život. Decenija jedna neosnovanog pritvora. Naravno, ta presuda je po žalbi otišla. Kako će biti završena? Ko to zna? Jer je već bio i odbijen potpuno od bilo kakvog prava. Neshvatljivo je. U krivičnom postupku. Danas vam tvrdim, sa postojećim zakonskim rješenjima, svaki četvrti ili peti zatvorenik koji ulazi u zatvor u Zabelu, u Sremsku Mitrovicu ili u bilo koju zatvorsku ustanovu na izdržavanje kazne, odlazi sa presudom koja nije zakonita. Jer do nedavno, do stupanja na snagu ovog zakona, postojalo je vanredno pravno sredstvo u kome se svaka presuda koja je u sebi određivala jednu godinu zatvora, mogla je biti preispitivana. I tada je 20% presuda ukidano, što znači bile su nezakonite. E sada te
Nezakonite presude su zakonite i odlazi se na izdržavanje kazne. Ne postoji pravno sredstvo. Nema vanrednog leka. To znači, nema vanrednih pravnih leka. To znači da danas kad odlaze u zatvor, svaki četvrti ili pet, danas su i opušteniji. Danas su opuštene sudije u apelacijama, jer nema preispitivanja njihovih odluka. U parničnim stvarima, tamo gdje su građani mogu biti najzainteresovani, postoji neki cenzus od 40.000 evra kao vrednost preko koje i za koje se može otići na reviziju. Do tada nema pravnog leka. A zašto dakle, vas 40.000? Pa dobro, to je nekakav cenzus kao da ne bi svaki predmet išao u sve razumem, ali kažem zašto baš 40.000 evra? Šta je strašno? S čim se to povezuje? Šta ću da vam kažem? Pa nekakva otprilike praksu, koliko može doći predmeta kasacionog suda. I sad gledajte, odluku o tome, postoji takozvana neka posebna revizija. To znači kako ne treba potvrditi, vidjeti neku pravnu praksu, pa onda da se to preispita na kasacionom sudu. Ali znate ko odlučuje o tome da li će to otići uopšte u kasacioni sud? Odlučuje veće koje je već donijelo odluku. Kao da će to veće sada kaže, pa mi pogreši smo, ajte da pošaljemo. Neće, to je pravilo. Sa tužilačkom istragom doživio sam da jedan izuzetno poštovan kolega koji je bio okružni tužilac, bio i zamjenik republičkog tužioca Tmušić, predloži pred smrt, kolega dajte da se sastanemo, da kažemo da se vrati stari zakon. Ne može tužilac da vodi istragu. Sud je vodio istragu, sud i dalje treba da vozi istragu. E sad zamislite, imao sam možda preko 2000 predmeta u praksi krivičnih, mislim, predmeta. Sad zamislite, dolazim u neki sud, branim ženu, profesora, kardiologa, profesora univerziteta, u kome postupa mlada žena tužilac. U svojoj karijeri nikad nisam tražio izuzeće tužioca. Do tada. Čućete zašto. Nisam tražio što smatrao, pa ne možeš sebi birati protivnika. Protivnik ti je onaj koga je neko imenovao. E sad ta mlada koja nije stigla ni do toga da bude zamjenik tužioca, nego stručni saradnik i ona ima pravo da vodi taj postupak. Kada sam zatražio nešto što njoj u zapisniku piše da je dužna da mi daje, ona je rekla, opominjete se da ćete biti kažnjeni. To je zakonsko njeno ovlašćenje. Da ona kao protivnik možda kaže advokatu, opominjete se, ometate me u radu, možete biti kažnjeni. Ja tražim izuzeće. I prvi put u karijeri, posle, dakle, 2500, na primjer, predmeta, ja prvi put kažem, pa izuzeće te mlade osobe. Morao sam da napišem posle tužiocima, ona je za vas takva kakva je. Danas doživljava, nisam jedini advokat koji to doživlja. Kad kaže, pa ne vodite postupak korektno, diktirate nešto što nije rečeno. Obavezno imate da čujete. Opominjete se, bit ćete kažnjeni. Pa mora se pretpostaviti da u tom postupku sa tim zakonskim rješenjima tužilac nastoji, da vodeći taj prethodni postupak, nastoji da sebi olakša posao sa pisanja optužnice i posao na pretresu. To je nešto, to je profesionalna deformacija. Pa to je profesionalna deformacija kao što je naša deformacija da branimo. Pa dobro, i vi biste učinili sve da olakšate sebi svoju odbranu. Slažem to je normalno. Se, ali, zato ali, kažem, to je prirodno. Ali zato bi trebao sud da bude Slažem taj. Sud, onako kako je to i bilo. Znate. Po tim tadašnjim zakonskim rješenjima čini mi se da su tužilac i advokat bile ravnopravne strane. Tako, svako na tako, svojoj strani, tako. A sud kao sud, neki arbitar. Sud neko ko, tako je. Sud i presuđuje. A sad nam presuđuje tužilac. Sa svim ulošćenima da kazni advokata. Jer, to je ona stara, kadija te tuži, kadija te sudi. Je li to ta? nije samo ovaj tužilac. Ja sam imao situaciju u jednom beogradskom sudu koji je, da kažem, možda i najozbiljniji sud u našoj državi. Da sam morao da apelujem na porotnika, da mu kažem, vi ste zakleti porotnik. Jesam li ja izgovorio ovo što se unosi u zapisnik ili nisam? I da je čovjek bio čestit i pošten i da je ovako pokazao prstom. Ne, nisi. I tu je tek nastao karambol. Dotle da je zvano obezbeđenje, sudija koja je vodila taj postupak, ona jednostavno nije mogla da iznese.
to što se desilo, počela je pretnja. Vi uvek kada ste, da kažem, u nekoj vrsti konflikta, kad kažem konflikta... Koristite svoj povlašćeni položaj, pa to je uvek su, takođe uvek su branilaci, tužilaci, branilaci, sud u nekoj vrsti profesionalnog konflikta. Ali kad god vi dođete u poziciju, da moja dužnost, moj posao i moj zadatak jeste da hvatam kako tužioca, tako sud u grešci. Ja zbog toga sam angažovan. Jel da to stranka zna, ona ne bi imala ni branioca ni punomoćnika. To je upravo trebao da bude moj sljedeći komentar, da kad slušam vas, vi ste ozbiljni stručnjaci u onom čime se bavite i po vokaciji ste prosto prozvani da znate sve ovo o čemu pričate, kako li je tako onda našim gledaocima koji u nekim situacijama, evo pred državnim organima, nemaju znanja kojima vi raspolažete, a to šta ih sve muči čućemo od sljedećeg gledaoca. Dobroveče. Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Pa ja čekam uključenje u emisiju. Uključeni ste. Čujemo vas odlično. U programu ste. Dobro večer. Pozdravljam goste i hteo sam da vas pitam, kad se ja kao građanin obratim inspektoru za komunalne delatnosti, dobro, da li je on dužan da izađe na lice mesta, da konstatuje to na što sam se ja žalio. Radi se o čišćenju kanala u Ravnom Topolovcu, a opština Žitište. Otišao sam lično kod predsjednika opštine i svugdje došao sam do komunalnog inspektora, on uopšte ne izlazi na lice mesta. Jedno preduzeće je počelo da radi, uradilo je do pola, napustili i ostavili se tako. Šta ja da radim kao građanin, kome dalje da se žalim, kad sam već došao do komunalnog inspektora, on izlazi na lice mesta. Gde da idem dalje? Pitanje glasi, ko je sljedeća instanca? Jeste, ko je sljedeća? Hvala puno na uključenju. Rukovodilac inspekcijske službe. Vi morate, ono što je, da kažem, što je najvažnije u zaštiti nekog svog prava, jeste upornost. Svaki državni organ, pa i sud na kraju krajeva kao poseban pravosudni organ, negde računa na neku vašu, ne inertnost, ali da ćete se u jednom momentu umoriti. Malo umoriti pa odustati. Znači, morate insistirati i biti uporni. Ukoliko taj inspektor nije izašao na lice mesta, idite kod rukovodioca, tražite da se sačini službena beleška, da ste bili, da ste ukazali da postoje neke okolnosti koje ugrožavaju javni interes, bilo da se radi o, ne znam, o nekim ekološkim problemima ili o nekim drugim problemima, ne znam o čemu se tačno radi. Ali naravno da svaki imalac javnog ovlašćenja je dužan da štiti javni interes. Inspektor kao takav, ukoliko postoje bilo kakve okolnosti koje ukazuju da se na bilo koji način krši, ne mora čak da bude ni zakon, neki podzakonski akt, propis, pravilnik po kome se ima postupati, dužan je da proveri navode stranke. Naravno, postoje i zloupotrebe prava sa druge strane, gde i stranke same zloupotrebljavaju prava. O tome ćemo govoriti, ja se nadam, i u nastavku emisije, upravo iz tog razloga da se mora imati mera. Da se mora imati mera dokle ste spremni da idete u zaštiti nekih svojih interesa. Pa ne možete dizati čitav državni aparat na noge da biste, ne znam, ishodovali bolju procesnu poziciju. Da, ali obratiti se rukovodiocu kada rukovodiocu neposrednom, to je verovatno opštinska inspekcija, neposrednom rukovodiocu, nakon toga načelniku opštinske uprave, ukoliko se radi o opštini, dalje sve kome treba, pa dotle do drugostepenog organa. Odnosno, ima tamo okrug, verovatno ima okrug. Okrug je područna jedinica, područna organizaciona jedinica državnog organa koja predstavljaju neku vrstu, da kažem, drugostepenog organa, pa se i njima treba obratiti. Sve dotle, dok taj problem ne eskalira dotle, da neko mora... Da neko izađe na teren i otkupi i konstatuje zapisnik. Mogu li da vam još nešto kažem? Možete. Ovo je zanimljivo, pošto sam postupao u nekim predmetima, van parničnim predmetima, takozvanim eksproprijacijama u veliki broj klijenata u Kragujevcu povodom poslovanja Fijata. Pazite šta se dogodilo. Sad to je opet u sistemu, govorimo o normi. Dogodilo se da u predmetima u kojima postupa Kragujevački sud, van parničnim predmetima, vi imate jedan stav. Pokušavajući da na bilo koji način nešto što je normalno, nešto što je norma, da isterate, nemate šanse. Sve se završava u Kragujevcu. Osnovni sud, viši sud, nema izlaska. Ali se dogodilo sljedeća stvar. Da je deo predmeta, pošto se broj predmeta koji je bio u Kragujevcu delegirano Jagodina. I potpuno Jagodina, drugčiji stav, upravo prihvatila ono što Kragujevac nipošto nije hteo da prihvati. E sad, šta je sadržina ovoga što hoću da kažem? Znate koja je veza između
ta četiri, da kažem, okruga, Beograd, Novi Sad, Niš i Kragujevac. Šta? Znate koja je veza? Ista kao kad bi ovim Kragujevcu dodali Budimpeštu, Beč, Zagreb, Bukurešt, Prag. Nikakva veza. Institucionalno ne postoji uticaj bilo koga, sem eventualnog savjetovanja. Šta znači savjetovanje? Pa savjetovanje nikoga ne obavezuje. Dakle, svako može da radi, svako može da radi i da tumači propis na svoj način. To je vjerovatno u skladu sa tim slobodnim sudijskim uverenjem. Ali ne, ono što ne, meni ne, interesuje... Ne, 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 u primjeni norme. U primjeni norme. Pa nema, e sad, kad smo kod primjene norme... U primjeni norme nema slobodnog sudijskog uverenja. Tako je. Postoji nešto što se zove mišljenje ministarstva. Nadzor nad zakonom o eksproprijaciji vrši Ministarstvo financija. Kod ovako neujednačene primjene i tumačenje određenih normi od strane različitih sudova i sudija koji u njima postupaju... Ne može se ministarstvo nijedno mešati. Ne mešati, ne. Nego zašto se... Znate ja kako, se slažem. Čak i Visoki savjet sudstva kome pošalje odluke i kada pa čitajte, ne možemo se kada mešati u rad suda. Nije o našoj nadležnosti, pa vide... što je onda rešenje? U takvim situacijama. Govorimo propis koji mora to da rešava. Propisi to moraju da rešavaju. Ali ja nisam shvatila da su ovdje različiti propisi u Nišu, Kragujevcu i Jagodini. Ne može sud... Vanredna pravna sredstva. Sada je, ako smo htjeli da suzbijemo korupciju, mi smo joj sada širom otvorili vrata. Izvolite, apelacija je zadnja instanca u najvećem broju predmeta, u 90% predmeta. Kako bude doneta ta drugostepena odluka, to je kraj. Dakle, platite i ne bojte se, završit ćete posao kako valja. Nema pravnih sredstava kojima ćete takvu odluku poništiti. Propisi su nam u tom delu nedorečeni i ukinuti su vanredni pravni lekovi kojima su se ovakve anomalije u stvari uklanjali iz pravnog sistema. Još ću vam nešto reći. Negde 86. godine, ja to ponavljam, pokušavam da ponovim, Butulija kao potpredsjednik grada, ja sam tada bio i član odbora za pravosuđe, kaže, drugovi, znate, nama je veoma stalo da građanin bude uvek uveren da je sudska odluka nešto što je ista stvar i zakona i pravde. Pa ako nisu dovoljna postojeća vanredovna i vanredna pravna sredstva, mi smo kao država i društvo tada je bilo naglašeno, uvek se je naglašavalo društvo, zainteresovani da se uvedu i druga vanredna sredstva, vanredna pravna sredstva, da građanin apsolutno bude siguran da to što je presuda, što je sudska odluka... Da je i pravno je i pravedno. Tako da je. Ne prikontra. A danas mi smo ušli u demokratsko društvo. Znate šta ne razumijem? Ne razumijem, znate kako to pokušavam da uporedim? Ne razumijem da neko, primjera radi, umjesto Tesle, kaže Tesla i George Smith. E sad... George Smith je iz Amerike, Tesla, pa to je naš čovjek, dajte da mi ovog George Smitha, da mi njega pripitamo. I umjesto da nametnemo stav, da kažemo pa ne može tužilac biti taj koji će voditi postupak, sud je taj koji treba da ga vodi. Da nametnemo stav, da pokažemo da smo država, da smo ozbiljna država. Ne, Evropa to traži. Pa daj, hoću da kažem Evropi, pa niste u pravu. Ovo što mi imamo, ovo je kud i kamo. Veća zaštita prava nego što je vi obezbeđujete. Advokatura je tu morala da učini, morala je, boreći se i ukazujući na ovakve stvari, advokatura može da dobije podršku građana, tada nas ne mogu stavljati i učiniti zavisnim, stavljati u razne korporacije. 72. ili 3. godine pokušali su da nas stave u društvene kancelarije advokaturu. Ali tada je advokatura bila do te mere jedinstvena, monolitna, i partijci i nepartijci rekli nećemo, i završeno, bilo nas je negde od 500 do 800, nećemo, podržali su nas i znali su da će nas podržati i građani, jer odustalo se. A tada se govorilo, ja sam bio u odboru za pravosuđe, govorio, samo neka advokatura bude mirna. Kažite šta je normalno, imate, možete uticati i na propise, i uticali smo na donošenje propisa, možete uticati i određivati, i tim određivati i svoj status. Danas... E, to je upravo moje sljedeće pitanje, ali pre mog ide pitanje našeg gledalca. Dobro večer. Večer. Izvolite, ja se čujem. Veliki pozdrav za voditeljku i goste. Hvala. Voditeljka koja veoma profesionalno vodi emisiju,
goste kojima veoma razumno, razumljivo i profesionalno odgovaraju na sva pitanja. Hvala. Pozdrav za gospodina Ivana koji je zajedno sa svojom saradnicom Milicom preuzeo moj predmet besplatno i nastavili sa daljim postupanjima. Hvala vam najljepše. Ovakve emisije su zaista potrebne gledaocima jer ih smo već konstatovali u kakvoj se svi situaciji nalazimo. Hvala vam veliko. Hvala vama na uključenju i ovo o čemu ste vi sada pričali je jedan od osnovnih motiva zašto ova emisija postoji. Ovo je, čini mi se, gospodin Tomislav, i tu imamo jednu situaciju da u Republičkom geodetskom zavodu imamo diplomiranog inženjera geodezije, čije ime i prezime ne znam, ali to je čovjek koji će tumačiti da li je klauzula intabulandi uslovljena ili nije. Znači, mi imamo diplomiranog inženjera geodezije koji će da čita ugovor o kupoprodaji nepokretnosti i ne znam tamo ugovor o hipoteci i on će tumačiti je li odredba ugovora koja se odnosi na upis prava svojine bezuslovni, da li je to bezuslovna ili uslovna klauzula intabulandi. I on će imati prvu i posljednju reč i on će određivati, ne znam, i naknadu i taksu i tako dalje. To su stvari koje su nedopustive. To su stvari. Ne može u Republičkom geodetskom zavodu neko ko nije pravnik da tumači ugovor o kupoprodaji nepokretnosti. Ali u službama za katastar nepokretnosti jesu načelnici inženjeri geodezije, takva im je sistematizacija, ali u svakoj od službi radi ogroman broj kolega diplomiranih pravnika. Potpuno sam sigurna da i oni učestvuju u tom tumačenju. Da li je klauzula intabulanti uslovna ili bezuslovna? Pa ja verujem da učestvuje, ali ovdje smo imali situaciju da smo morali da se objašnjamo i da se raspravljamo. Ima li čovjek uslova da upiše pravo svojine ili nema? Jeste se razjasnili? Donekle. I to je opet, da kažem, uticaj autoritarnosti državnih organa, jer imamo građane koji su i dalje savjesni, koji su spremni da kažu u redu je, nećemo, to je naša država, nećemo, platit ćemo sve što kažu, dajte samo. Znači oni nisu samo savjesni, nego i pomirljivi sa situacijom. E sad, gospodin Ćetković je u više navrata pomenuo nešto što se zove monolitan stav ili unificiranost, odnosno ujedinjenost prilikom dejstvovanja na mnogo važnim pitanjima. Vi ste kao advokati pre nekih nepunih, u stvari tačno 2 godine, kada je uveden javnobeležnički sistem posle od 37. pa sad prvi put, pokazali takvu jednu vrstu ujedinjenosti u onom takozvanom štrajku, a u stvari obustavi rada, pošto vi ne možete štrajkovati, nego obustaviti svoj rad. Za tih nekih 100 dana koliko je obustava rada trajala, zaista pokazali kada se ujedinite, koliko možete da postignete. Tada konkretno, taj vaš otpor bio je uperen prema određenim normativnim rešenjima Zakona o javnom beležništvu koji je na jedan grub način, iz vaše procene kao advokata, dirao u vašu profesiju. I tada smo se bavili u ovoj emisiji o tim pitanjem i drago mi je da ste na kraju, čini mi se, postigli neko rešenje povoljno za obe strane. Ono što me interesuje, evo pomenuli ste u 2 navrata da je svojevremeno svi nacrti zakona, pre nego što postanu predlog i budu usvojeni na vladi i odu u skupštinsku proceduru na usvajanja, bio dostavljan advokaturi kao na obavezno mišljenje. I to mišljenje kao takvo imalo je mnogo veću težinu nego primedbe koje se pribave kroz javnu raspravu. I u slučaju da se nešto iz tog mišljenja i ne usvoji, moralo je da se generalnom sekretarijatu dobro obrazloži zašto nije usvojeno i šta su argumenti protiv. Zašto u tom kontekstu advokatura nije monolitna, pa kad ste izdejstvovali ovakve izmene jednog zakona, kao što je Zakon o javnom beležništvu, da kapitalno promenite stvar vraćajući advokaturu na to mesto koje joj pripada? Ja bih više voleo, ili moja intencija, više bih voleo da nemamo, da ne budemo samo monolitni o tome kada je u pitanju naš interes. Upravo ste. Prije svega bi morali biti monolitni kada je interes građana dominantan, znači interes građana u ovim stvarima koje iznosim, jer tada advokatura može zaštititi sobstvene interese. Što će građani reći, gospodo iz vlasti, vi više nećete biti vlast, nećemo vam mandat dati, jer vam je advokatura predočila da vam normativna delatnost ne valja, da baš pokušaj da ubacite u službe advokaturu, dakle tu jedinu profesiju koja je slobodna i nezavisna i koja može da vam bude opozicija. Opozicija. Pazite, ja nisam ni u jednoj stranci, prema tome i uvijek sam smatrao, ako uđem u bilo koju strancu, ja moram biti deo stranke, deo poslušnik. Izgubite tu dozu objektivnosti i nezavisnosti. Tako je. A ovo društvo hoće da nas
to kaže utori, da kaže, e, nema platu, platu ćete primati u vašoj radnoj zajednici, bit će šefovi, šefovi će biti naši ljudi, po principu svoje kadrove ćemo instalirati tamo da rukovode tim kancelarijama i tako dalje. Pa to je nedopustivo. Pa dakle, jedina ozbiljna, po meni ozbiljna snaga koja je mogla da ukazuje na te deformacije u društvu, ponašanju, u normativi, upravo je advokatura. Upravo je advokatura, to tvrdi. Valjda je to jasno. Ako ih je 4000 i više, sa pripravnicima skoro 6000, univerzitetski obrazovanih građana i sa specijalizacijama, pa ne možete reći da je to nešto što je neka šaka neukih građana. Svata i ova vlast da je to ozbiljna delatnost i zato i pokušava preko svojih ljudi u našim redovima da nas stavi. Ali svaka će nas vlast pokušati staviti, da kažem, pod kontrolu. To je normalna intencija i mi tu nemamo razloga ni da se ljutimo, niti da budemo na bilo koji način kivni. Prosto intencija svake vlasti jeste da nema situaciju u kojoj se našla kao 2014. godine kada smo imali štrajk advokata. To je situacija koju ne želi, jer ti na takav način vlast dolazi u ozbiljan problem. Vama staje pravosuđe, a pravosuđe je, ne zato što smo mi advokati, ali suština i srž funkcionisanja jednog društva, ne znam, u zdravstvu i tako dalje. Tako da svaka, bilo koja vlast će imati intenciju da stavi pod kontrolu. Međutim, ono što ja želim da kažem, to je da advokati nisu neprijatelji vlasti. I tu će se moj kolega sa mnom sigurno složiti. Ma daleko od toga. Najbolji smo prijatelji jer ukazujemo na nešto što je normalno, što je deo pravde. Ako se uopšte, što će sutra biti svačiji problem. Ako zakoni uopšte odražavaju pravdu, znate, mi ne možemo tražiti normativu koja je nepravedna i koja građanima ne odgovara. I koja je neprirodna na kraju krajeva. Ali Simić, gdje mala razlika među nama postoji? Ama ja hoću da građanin štrajkuje iza onoga iza čega stoji advokatura, kad uverimo građanina da je to protivno njegovim interesima. Ja hoću da građanin razrešava te stvari i da stane iza advokatura. Građanin je umoran, on ne može da obustavi rad niti da štrajkuje zbog svojih interesa, a kamoli zbog nekih principa. Nismo mi štrajkovali. Kaže advokat Četković, vi ćete da obustavljate rada, oni će da vam daju dodatnu podršku. I dali su nam. I dali su nam. Ali treba to uraditi i za ono... Za ove suštinske stvari. Važno je bilo za ovaj zakon o javnim beležništvu, vi ste procenili. I ako ste svi tako procenili, ja sam sigurna da su vaši razlozi bili argumentovani. Ali u ovom slučaju, kad biste kapitalno, strukturno, sistemski rešili to pitanje, evo, samo vraćanjem te obaveznosti pribavljanja mišljenja, koje bi bilo obavezujuće, ne pro forme radi. Jer u normativnom smislu vi kad pribavljate mišljenja drugih ministarstava, to su obavezujuća mišljenja, pričamo o trenutku zakona. Tamara, mi smo imali, da kažem, i određene disharmonije u funkcionisanju naše staleške organizacije, to je neminovnost. Ako se ne ljutite, i o tome ću da vas pitam, pošto je i to važno, jer vam je to neka vaša organizacijona struktura u kojoj vi funkcionišete. Ja se nadam da ćemo mi, da kažem, u nekom skorijem vremenskom periodu naći jednu vrstu patrijarha. Patrijarha, čoveka koji će moći, da kažem, čoveka, odnosno skupinu ljudi, a na kraju krajeva i predsjednika tog upravnog odbora, koji će biti dovoljno, da kažem, i mudar, i biti dovoljno i stručan, i imati dovoljno sluha, da će moći da nađe balans između određenog društvenog momenta, koji je takav kakav jeste, ali mi smo svedoci da se u svetu intencije menjaju. I u svetu se intencije menjaju. Ne znači da ono što god da je, ne znam, u Evropi ili u Americi, da je to a priori. U Americi je pobedio Trump, što je bilo nezamislivo. Ne znam, desio se Brexit, desile su se mnoge stvari. Ne znači da su sva njihova rešenja zakonska idealna, kao da mi ovdje nemamo nikakvu pravnu tradiciju. Znači, što je po meni apsolutno nedopustivo. Apsolutno, ja koristim svaki moment koji imam sa Četkovićem, kad idemo zajedno smo u nekom predmetu i kad se vozimo i tako dalje, da ga pitamo iskustvima koje je imao. Jer smatram da je to za mene suštinski važno, jer jedino na takav način možete doći do nekog, da kažem, živog sveopšteg saznanja. Naravno da mora da se radi na sebi. Ono što svi moramo da radimo na sebi, prvo advokati, jeste da dobro
čitamo i pratimo te propise koji su u velikoj meri u koliziji, i vi ćete se složiti sa mnom, da imamo masu zakonskih rešenja. Zakoni se donose upravo zbog toga, imamo ovu direktivu, imamo onu direktivu. Nesinhronizovano, da. Naravno da naša intencija jeste i naša politika poslednjih 20 godina da idemo u Europskoj uniji. Često se donose zakoni, da kažem i u jednoj proceduri koja ipak u sebi sadrži komponentu efikasnosti prioritetno u odnosu na komponentu neke sveobuhvatne analize. Jednostavno, mi smo imali određeni broj zakona koje smo morali da donesemo godišnje da bi ispunili određeni akcioni plan ili ovo ili ono, i prosto nije moguće fizički. Prosto nije moguće dobro uraditi analizu zatečenog stanja i analizu efekata zakona i dobro izmeriti kako će se ta određena zakonska rešenja ponašati. Ne zaboravi, 250 poslanika, imaš 10 pravnika ili ljudi koji mogu kvalifikovano razgovarati. Pitanje je da li i toliko. Ali advokatura ima 4000, samo u Beogradu. Pa nije se smjelo dopustiti. Predsednik komore mora da kaže svi troškovi otpadaju, štampamo i novine građanima, rastoramo. Evo vidite šta ćemo dočekati sa ovakvim normama, sa ovakvim parlamentom koji donosi ovakve norme. Simke, to je uloga advokature iza kojeg će stati građani, kazati štrajkujemo i mi. Ne samo vi, gospodo, i mi ćemo sa vama, jer se vi borite za nešto što je... A zato što štitite naše interese? Tako je, ma štitite nešto što je normalno. A ne da ja doživim da javni tužilac, pa čak i dolac odgovara, pa znate, ta mlada pripravnica, ona je u pravu, ali šta očekivati od nje? Kad podnesem prijavu protiv tužilaštva, pa kaže, odustalo je od gonjenja protiv sudije, pazite sad, protiv sudije, koji je falsifikovao zapisnik. Jer je pisao da je bilo veća, a evo 15 i 10 overenih izjava, sudski overenih izjava, da veća nije bilo. Uostalom, te overene pred sudom izjave možete proveriti u računovodstvu suda, da vidite da li su ti navodno prisutni porotnici isplaćeni za taj dan. Tako bi ja razmišljao. Ili su radili propona. Odbačena je prijava. Kako da tužilac, kako da se izuzme tužilac, početnik, u odnosu na advokata koji ima 55 godina staža, posle diplomiranja, završio je fakultet za 3,5 godine. Bio u generaciji Užicu, jeli među onih 7 koji su junu maturirali iz sredine, porodične sredine, gde je 6 doktora nauka. Kako to, ta devojčica da je tako nazve, mogla bi biti i unuka, jer da ona bude tu izuzeta. Ne. Gde smo mi to? Pa nisam jedini. Koji je sudija ili tužilac izuzet? A koji je odgovarao sudija? Ali ovo što sad pričate nema veze samo s normativnim rješenjima, nego i s jednom dozom vaspitanja koga imate ili nemate. Malo pre gospodin Simić rekao, koristim svaku priliku da kad sam sa kolegom Ćetkovićem čujem iskustva, naučim nešto iz tih iskustva, jer je daleko svestan da ima šta da čuje i šta da nauči. Da vam kažem, ali tako je mogla i mlada koleginica. Advokatura, mi odlazimo sad na Sremsku Mitrovicu. Mladi kolega, kako nam se zove ovaj mali? Srđan. Srđan Jovanović priča o anomaliji, onome što se događa na području Sremske Mitrovice. I ja mu kažem, stara, iskusan sam, bar toliko. Pa napiši to, dajte da sve te anomalije koje se događaju u zemlji Srbije. Pa mi smo građani zemlje Srbije. Pa ja sam Srbi, nema pravo da mi neko priča, pa ja sam došao iz Bosne, pa smo jednak. Meni je jedan deda poginuo u Prvom svjetskom ratu, Srbi, Užičani. Drugi je došao sa svim medaljama koje su mogle postojati. Pa ne može biti veći Srbin od mene, jer moj deda je mogao da po ciglu da je zidao, moja porodica bi bila bogatija za kuću. Jer, nemojte mi pričati kako vi više volite ovu državu. Uostalom, na procesu Miškoviću, branio sam tu jednog direktora, morao sam da kažem, kako to naš premijer ocenjuje, direktno se umešao u proces koji se vodi protiv njega. Kada je rekao, nedopustivo je što je sudija Vučinić, nije ga pomenuo, što je sudija dozvolio
Miškoviću da dobije pasoš i da ode u Englesku. Mišković je sutradan posle njegovog intervjua vratio pasoš, došao. Ali je to direktna uplitanje u rad suda. A na prvoj godini u uvodu u pravo se uči tripartitna podela vlasti. Zakonodavna, izvršna, sudska. Izvršna i sudska, tačno. A onda je rekao, kad je smenio Vučinića, sad je Vučinić došao u advokaturu, odmah je vraćen iz specijalnog u redovan sud, onda je rekao, negde oko 20. decembra, vidjet će se, ubrzo će ovaj postupak biti završen i vidjet će se kako su teške zloupotrebe počinjene u ovom predmetu. Od tih zloupotreba ne ostane ništa. Ja sam rekao sudi, pa šta očekivati od vas? Šta očekivati od vas posle tih saopštenja tog odličnog studenta pravnog fakulteta? Međutim, već je bilo hrabro. Ma sebe su zaštitili, odlukom kada su oslobodili te, Mišković pa imao klijenta, te u toj glavnoj aferi, takozvanoj glavnoj aferi. Sebe su zaštitili i pokazali, pa tako mora da radi sud, a ne... Ali toga je uvek bilo. A ne da osluškuje šta li vlast misli. I očekuje. Tako je. Šta očekuje od mene. Ali toga je uvek bilo. Nije. Bilo je toga i u prethodnoj vlasti. A da vidimo čega je sada. Čekaj, ja ću da vam kajem si, kolega Sinić. Ne, nije bilo možda u nekom vremenu... U 10.000 predmeta za jedan je mogao biti zainteresan komitet. I tu niste imali šta da tražite. Pa čekajte, pa mi smo ušli u demokratska društva, mi smo ušli u liberalizam, u liberalni kapitalizam, u najviše demokratskih prava iz komunizma, takozvanog komunizma. A sad intervencija, pa oni su moguće i niko ne može preispitivati odluke. Ajde da vidimo šta muči našeg sljedećeg gledaoca. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Pozdrav vama i vašim gostima. Ja imam pitanje za gospodu pravnik gde moj problem traje 7 godina. Naime, umro mi je otac 2009. godine, ja da uradim ostavinsku raspravu. U ostavinskoj raspravi nema kuće. Kuća je pripala bez nadoknade opštini Rakovica. Uknjižena je u katastru 1/1. Na opštinu Rakovica? Da, na opštinu Rakovica i sad ja to jurim da povratim, jeli? I to traje 7 godina, čovječe, pa to ni u jednom društvu, u nepisaniji nije zapisano da to traje toliko. Bez nadoknade oduzeti nečije nasledstvo, jer to nama prava naša građanska garantuje ustav zemlje i poredak i sistem ovaj za koje se ovaj naš predsjednik bori. I da li se uopšte bori? Ja ne vidim da svoje imanje, otišli smo u penziju, ja i moja supruga, moj otac, aplauzom, bez stana, u toj kućici kad smo trebali nju da nasledimo, ne možemo da je nasledimo, zato što je neko falsifikovao ekspropriaciju, nema kuće. Kako je to moguće u jednoj pravnoj državi koja je korak ušla u Evropu, da se tako nešto pravno dešava i da niko živi iz opštine, iz kabineta premijera, neće da me primi na razgovor, na priču. I šta uraditi po ovom pitanju? Kod koga otići na vrata i šta tražiti? Samo jedno potpitanje, molim vas. Je li kuća bila uknjižena na vašeg pokojnog oca ili je van knjižno vlasništvo? Molim vas, kuća je izvršena ekspropriacija 78. godine bez nadoknade doneto rešenje. Kuća je pravljena kada je opština Savski Venac postojalo, znači to je u Kijevu, opština Rakovica. Razumete? Tada građevinska dozvola 53. godine nije bila potrebna. Pa je kuća priznata u dispozitivu, kao da ima sve moguće dozvole. Razumete? Što znači da su se stekli uslovi za upis u katastar, tada u zemljišnu knjigu. I upravo je doneto rešenje, ali je rešenje, sa rešenjem, rešenje je isknjiženo bez nadoknade. Oduzeta je kuća bez nadoknade. Vi shvatate da nikakvu pisaniju niko nije dobio. Ja sam jedinac, ne oni brata ni sestra, da bi neko rekao, znaš, to je tvoj tata dao ovo. Nikome. Dobro, ako vi kažete da je kuća ekspropisana... ...nepokretan i to sam sve mi pisani u te priče dobijali, ali ništa nismo po tom pitanju dobili. Samo da vam naš advokat postavi pod pitanja da bi mogao da vam odgovori. A da li je... Gospođa za... Da može samo trenutak da vam...
izlazi i poništava, i dalje nastavljaju da to rešenje ostane kao oduzeto. A da. Porez je stigao 139.000. Da li se ta gospođa koja je bila platiti taj porez, jer su oni, niti je vlasnik moj otac, niti sam ja, niti je neko od naslednika od nas, znači sve niti razumem. Moj otac, čekajte niti ja koji sam trebao da nasledim, međutim samo je opština vlasnik te kuće. Čekajte samo sekund, razumem rezigniranost, ali da budemo pragmatični. Naš advokat ima jedno potpitanje za vas. Kojim aktom, kojim pravnim poslom je ta nepokretnost iz vaše imovine prešla... Rešenjem eksproprijacije. 70 naknada, tako gospodin rekao. Pa je li plaćena naknada? Nije, evo, rekao je tri puta. Pa nije izvršena nikakva naknada, samo je doneto rešenje 78. godine. I to je tačka na sve ostalo što su radili. I ništa, ja ne mogu da nasledim. Bre, čovječe, rodilo se dvoje dece, ne možda i uknjižem u vlasničko mesto boravišta. Samo da vas pitam nešto, čekajte sekund. Samo da vas pitam nešto. Sada radimo mi po ovoj pitanju. Što se tiče ostavinskog postupka, očigledno je da u ostavinsku masu ne ulazi kuća koja nije pripadala pokojniku, to nam je jasno. Moje pitanje glasi, od 78. kada je doneto rešenje o eksproprijaciji, da li je vaš pokojni otac bilo šta radio na nivou pokušaja poništaja tog rešenja, da li je bilo šta, bilo kakve radnje sprovodio, ili ste se vi sad angažovali kad ste shvatili da kuća ne ulazi u ostavinsku masu jer prosto nije njegova? Da se izvrši povraćaj imovine 2004. godine, na što ja imam napismeno sve ovde. Da je dobio rešenje o poništaju rešenja o ekspropriaciji. Je li dobio rešenje? Jeste dobili to rešenje o poništaju rešenja o ekspropriaciji? To ne osam, dobio sam to rešenje o poništaju, gde opština Rakovica to poništava to rešenje. I? Taj visoko stručni drugostepeni organ poništava to opštinsko rešenje. A, razumam. Znači, žalila se opštinski pravobranilac. Direkcija za građevinsko zemljište ostaje pri svome da i dalje kuća bude oduzeta u tom stanju. U redu. Čekajte, poništeno je rešenje kojim se poništava ekspropriacija. Pa usvojena žalba na drugom stepenu i vraćeno potvrđeno, znači poništeno rešenje, pa znači, poništaju rešenje. U pravnom saobraćaju ostaje akt ekspropriacije. Hvala vam puno na uključenju. Na žalost gospodina koji nas je zvao, interesantno pitanje. Njemu sigurno nije interesantno i nije mu do šale, ni mi to ne shvatamo u tom kontekstu kao interesantno, nego interesantno pravno pitanje. Kada dođe, usvoji se žalba i poništi se rešenje kojim je, verovatno se onda vraća prvostepenom organu na ponovno odlučivanje. Trebalo bi, ali moguće da je preinačenje. To mnogo pitanja ima, interesantnih pitanja, ali je zanimljivo. Prvo, zna se da ukoliko u roku od 3 godine od vremena kad je izvršena eksproprijacija nije privedeno namjeni zbog koje je propisano, onda ima pravo da traži povraćaj. I evo dobio. I sad oni su dozvolili povraćaj. Ne znamo iz kojih razloga. Nije jasno iz kojih sad razloga. Je ukinuto ili preinačeno. Ili ne, da, to je jedno. Drugo pitanje je nadoknade. Ne može se uživati ta nepokretnost u eksproprijaciji ako nije plaćena nadoknada. Kako god ona bila. Stavljamo u primetbu da je mala, ali mora da se isplati. Ali u to vreme je nadoknada bila u drugom stanu i u delu takozvane cene, ne tržišne cene, nego neke građevinske cene objekta. To je po starom zakonu eksproprijacije. Koliko sam shvatio, ovdje je ipak u pravnom saobraćaju ostao i opstao ono rešenje o eksproprijaciji. I ta imovina, odnosno ta nepokretnost nije u imovini ostavioc. Nije, i to je nesporno. Da, ono što gospodin pita, kome onda se obrati kada imamo ovakvu situaciju? Gde je po žalbi, usvojena je žalba. Ali, nažalost, nema on kome da se obrati. Ovdje imamo situaciju da je drugostepeni organ očigledno na ovaj ili na onaj način, kroz ovaj ili onaj pravni mehanizam. Ako je meritorno rešio upravni spor. Upravni spor, to sam htjela da kažem. Ako je upravni akt, onda je sljedeći stanca upravni spor. Tužba upravnom sudu. Da vam kažem nešto što je bilo... I da traži tužbom da upravni sud rešava punu jurisdikciju. Rokovi su davno prošli. 30 dana od... Rokovi su davno prošli. Da vam kažem jednu zanimljivu stvar, jednu lepu stvar. Bio sam baš zadovoljan. U politici, u pismima čitalaca, neki doktor, zaboravio sam dalje, Vitomir Petrović, izgovori
ovome o čemu i mi govorimo večeras, o pravdi i propisima. Pa kaže, nema vanrednih pravnih sredstava. Onda se obratite Ustavnom sudu. Oni kaže, verovatno, uopšte ne pročitaju ništa, ne pročitaju ništa, odbacuju, kaže, zahteve za ocenu ustavnosti. I pritom me podsete da je jedan novinar rekao, za odluke Ustavnog suda Srbije treba formirati Ustavni sud. Dokle, otprilike, saglasio bi se sa takvom ocenom. Znači, za odluke Ustavnog suda Srbije formirati. Ali kada onda odete u Strasbourg? A Strasbourg jednostavno gleda politički celu stvar. Koliko je interes da se Srbiji, da se ne zameri Srbiji na putu u NATO ili vjerojatno u Evropsku zajednicu i tako dalje. Prima tome da smirimo građane, da im ne kažemo kako mnogo pravde nema. Pa niste i baš smirili očigledno takvom konstatacijom? Pa bar da se pomire sa tim. Ovaj doktor Petrović očigledno apsolutno izgovori nešto što je apsolutno tačno i u odnosu o tome šta i kako radi Ustavni sud i o tome šta se događa u Strasburgu. Kaže, tamo to sudija ne odlučuje. Što je tačno. Niti vam da jednu reč obrazloženja. Ima samo jedna napomena. Nemate pravo ni da dobijete objašnjenje, niti da se ponovo obratite za bilo što, da tražite objašnjenje naše odluke. Jesmo imali situaciju da su odbijane i odbacivane predstavke naših, da kažem, sunarodnika koji su živjeli u Hrvatskoj u pogledu njihove imovine, a lice koje je radilo, koje je, da kažem, bilo prvi filter, koje je bukvalno, da kažem, na pragu suda je bio Hrvat i odbacivao je sve predstavnike i nije dozvoljavao da uopšte jedan zahtjev uđe u proceduru da se o njemu odlučuje. A to je ono što kaže kolega Četković, mi imamo jednu vrlo opasnu situaciju. Da imamo, da u određenim situacijama nema vanrednog pravnog sredstva, ja sam o tome pisao u nekom časopisu sad, nejednako postupanje u procesnim stvarima na istom apelacionom području. Vi imate osnovni sud, viši sud, kraj. To su procesne stvari. Ne možete se ni obratiti Vrhovnom kasacionom sudu da zauzima nekakav pravni i načelni pravni stav ili pravno shvatanje, ali se radi o procesnim stvarima. I tamo nekakav sud u Čačku kaže povreda na radu nije radni spor. A to je aksiom. Pa kako nije povreda na radu radni spor? Ja ne znam šta sam ja do sad u životu učio, radio i tako dalje. A isti što kaže kolega, po delegiranoj odluci je bio pre natrpan sud, pa otišao u Požarevac i sud u Požarevcu daje jedno normalno, jasno i glasno obrazloženje gde kaže to je tako. Čim vam je odluka, ono što će se složiti, ja se nadam, kolega Četković stranu, čim je odluka takva, drugostepena, da vi ne možete da shvatite šta je neko tu hteo da kaže? Znači, kad sa naporom i sa mukom čitate tu odluku, ne možete da shvatite šta je, da kažem, onaj koji je pisao tu odluku hteo da kaže, znajte da tu nešto nije u redu. Pravo, koliko god da je, da kažem, vrsta posebne struke, je u suštini jako logično i prosto. I životno. I prosto. I nema šta, svaka odluka, svako može, svaki građanin može da pročita i da shvati sudsku odluku, ako je ona zasnovana na zakon, odnosno ukoliko se zasniva na činjenicama koje su podvedene pod normu. Sve drugo su... Da vam kažem nešto, možda će neko poslušati i ovo. Sastav kasacionog suda, mislim na krivični deo tog odelenja, na krivično odelenje, je vrhunski sastav. Ne zna se ko je od koga bolji. Sjajne sudije. A znate šta rade? Ništa. Šta je njihov posao? Pa nema vanrednih pravnih sredstava. Nemaju posla. Oni nemaju, šta oni rade? Šta rade? Možda čitaju, neko čita šta se radi u Kragujevcu, drugi možda u Nišu. Teće u Novom Sadu. Ali najbolje sudije ne rade ono čime bi trebali da se bave. Upravo ne rade to. Žao mi je što to moram da kažem. Pripravni, ćerka bivšeg predsjednika Vrhovnog suda Srbije, došao je čovjek, nismo se znali, došao je i zamolio, pa ja bih zamolio vas, znamo se samo sa naših sednica dok je on bio šef odeljenja, može li moja ćerka kod vas da bude pripravnik, neće da ide u sud, neće u tužilaštvo. I u suštini, jedan od najvećih stručnjaka za krivično pravo je postao čovjek, posle kad smo se već upoznali, kad je ćerka tu bila pripravnik 2 godine i danas je advokat, se rekao, ali čoveče, sada si ti čovjek koji treba da bi neoplatio papiru, o čistoći suda i tako dalje.
Razumete? E sad, postavljam pitanje šta rade te izvanredne, ja tvrdim, ja, jer ih znam, znam njihove početke. Jer meni je 55 staža, niko od njih nema 50, niti im treba, ni 45. Znači, znam ih sve. Znam i početke njihove. Sjajne sudije. Posao sine kura. Bez brige. Anomalija. Anomalija da se sudija danas... A bi ukinuli vanredno pravno sredstvo u kome bi oni... Postupali, naravno. Sito sjajno postupali i brzo radili, jer su stručni, jer su u stanju da sagledaju stvari sa... iskusni, stručni i najbolji. Počev od njihovog predsjednika koji je bio izvanredan, ja se znam što to, ne hvalim ga, ali ga znam ga, 20 i nešto godina, sjajan sudija bio. Bio, da sam ja morao da pričam sudija u Kragujevcu, da dolazim u Beograd, pa taj je bolji od skoro svih ovih koje zna. Koje znam u okružnim sudovima. I on je posle toga i došao u Vrhovni sud i tu je. Ali šta sad? Šta sad? Šta je njihov zadatak danas? Da brinu o pravosudnom budžetu. Da brinu. Pa sudija danas više vodi. Ja sam imao situaciju u jednom postupku da se sudija više stara o tome hoće li troškovi pasti na teret državnog budžetka, troškovi krivičnog postupka, ili da li će doneti zakonitu odluku. Pa da. Kada se, evo neka kolega kaže, kada se sudija, kada bavio je vodija, vodio brigu o troškovima? On je imao da odluči, da presudi, a troškovi su bili automatizam. Zna se, padaju, ne padaju, tačka, kraj, gotovo. I pitanje računovodstva. I pitanje računovodstva. I popravlju se tu odluke, donose, razmišljajući o tome što je interes budžeta. Da može se kaže, manjak, višak u budžetu je 34 milijarde, a pri tome troškove država ne isplaćuje. U banci je, na primjer, u mom slučaju, jedan račun u banci 4 mjeseca. Ranije je bivalo 3-4 dana kad dođu u banku. Sad je 4 mjeseca ne isplaćuje se račun na teret budžeta. A pa i drugi gospodin kaže, sve obaveze iz 2016. smo izmirili. Ali ima tu, ali tu je problem, tu je problem dosta širi. To je pitanje advokata. Ima tu i zaletanja gde se zaleće sa velikim optužnicama, tamo gde i mesta nema. I niko ne odgovara. Tako je, sjajno, izgovorili smo isti glas. Tužioci, pa nijednog dana bi moralo se postaviti pitanje, nemojte da me pokušate razumjeti. Primjera radi taj somborski predmet. 12 optuženih za teška razbojništa, svi održali po 2 godine. Sad, posle 12 godina, svi oslobođeni. Svi oslobođeni. A po 2 godine zatvora. Na teret budžeta. Pa računajte njihove ležarine, računajte, da. Preko 20 i nešto hiljada su bili samo troškovi postupka, krivičnog postupka. Troškovi po svakom od njih. To je. Nadovezat ću se, ako dozvolite, upravo na priču budžeta. Mi imamo situaciju sada da je postupak javne rasprave u pogledu zakona o prekršajima završen i da se očekuju nova rešenja gde ćete za određene delikte koje se podvode pod prekršajnu odgovornost imati mehanizam da nekom oduzmete vozilo. O tome smo već diskutovali u ovoj emisiji više puta. Sad, niko ostalo je nezapaženo da je Ustavni sud doneo odluku kojim je ocenio kao neustavnim odredbe zakona o prekršajima kojima je bilo uslovljeno da vi možete ostvariti neko svoje pravo koje se odnosi na nekakva lična dokumenta pa i registraciju vozila. Da, iako znači, je to jedno vreme da, kao tako to je funkcio, i to ja ne znam da li još uvijek funkcioniš ili ne, da li je objavljeno u službenom glasniku, to je da kažem sveža odluka, to je ostalo potpuno nezapaženo. Potpuno nezapaženo. Znači, i tako, to nas nije alarmiralo da može ista stvar da nam se desi. Anomalije u pravnom sistemu kada ima ovakvih neustavnih odredaba su teško otklonjive. To i kasnije kada se takva odredba proglasi neustavnom. Ali zato što smo skloni eksperimentima, ovo što kaže kolega, kao da kod nas nikada ništa nije valjalo. Mi non stop idemo iz eksperimenta u eksperiment što se tiče neke stvari. Novotarije. Ne može se eksperimentima i ne može da bude nikada. Znači, ono što je moja najveća zamjerka svakom ministru pravde, svakom, u svakoj vlasti, brzina i efikasnost.
Nije sve u brzini i efikasnosti. Ne može da bude, da bude kvantitet ispred kvaliteta. Neka traje postupak i 5 godina, odluka mora da bude pravična i zakonita. Nek se izvede svaki dokaz, nek se sve raspravi, pa onda ajmo da presuđujemo. A nemojte da vršimo pritisak na sudije da rade kvantitet, kvantitet, kvalitet, a da kvalitet postupka izostaje. Kao student su nam govorili, postojala je maksima, bolje je 99 krivaca osloboditi nego jednog nevinog osuditi. To sam čak sad, i ja zakačila tu maksimum. Sad je, Ivi, evo, a sad je obrnuto sve. Posljednji gledalac na vezi za večeras. Meni je proletelo vreme sa vama dvojicom, zato što ste bili dinamični i vrlo onako srčani u svojim obrazloženjima. Donesemo dokaze koji su mnogo, mnogo teže. Dobro večer, zovem iz Novog Sada. Izvolite. Pozdrav vašim gostima. Hvala lepo. Interesuje me jedna stvar. Moja majka je preminula još u martu mesecu, početkom marta. Podignuta ostavinska rasprava do dan danas, znači 10 mjeseci je prošlo, još niko ništa. Podneli ste predlog za pokretanje ostavinske rasprave i nisu vas još kontaktirali? Ljudi su odradili sve, oni koji su radili kompletno, znači papirologiju, sve oko sahrane, oko svega, oni su podneli i za ostavinsku raspravu i još dan danas ništa nije podnelo. Nema tu nekakve imovine, ona je imala samo penziju iz Hrvatske, imovinu nikakvu na teritoriji Srbije, ali ostaje za ostatka jedna penzija. Dobro, šta god da čini ostavinsku masu, svakako je trebalo do sada već da bude pokrenuta. Tako je, to je 10 mjeseci prošlo. Ja mislim da sudovi ne stignu da sve izregulišu, jer toliki pritisak političara, ovi tuže ove, ovi tuže one, i mislim da se oni bave samo sa tim, njih obični građani ne interesuju. Mislim, hvala vam puno na uključenju. Igrom slučaja znam da je u Novom Sadu već počeo notarijat da funkcioniše kada su u pitanju ostavinske rasprave. Počeo u Beogradu. Ja znam samo za Novi Sad, jer igrom slučaja sam imala iskustva, samo iz tog razloga. Tada, pre 2 mjeseca kada se ova situacija događa, tada još Beograd nije počeo, ali Novi Sad jeste. E sad, pitanje našeg gledalaca, s obzirom da je podnet predlog za pokretanje ostavinskog postupka i da evo 10 mjeseci nije ni pokrenut, vjerojatno nije ni dodeljen nikome u rad, kako se zove taj podnesak kojim se utiče na urgencija, ovako, urgencija, a ima da kažem urgencija, a da postoji i, mislim, ne mogu da kažem, u nekim stvarima mi na neki način i napredujemo. Mi imamo sada, kažem, i mehanizam za zaštitu prava na suđenje u razumnom roku, pa se dosuđuju i nekakve naknade. Da, simbolične moralne, moralne satisfakcije ukoliko nekom bude povređeno pravo na suđenje u razumnom roku. Tako da, kažem, postoji intencija države da, kažem, da na neki način unapređuje pravni sistem, ali mislim da smo u jednom začaranom krugu. Ja želim da kažem da u začaranom krugu koji traje kroz, da kažem, sve dislokacije, da kažem, političkih elita koje smo imali u posljednjih 20 godina. I ušli smo u jedan začarani krug, a taj začarani krug po meni svoj uzrok ima upravo u tome da mi jednostavno sve što čujemo da dolazi od negde, mislimo da je bolje. Bilo da dolazi iz Rusije, bilo da dolazi iz Europe, kao da nemamo autoritete u svojoj pravnoj struci koji, ako ništa drugo, mogu da prinesu pristup. Pokazujete na gospodine Četković. Pa, dobro, ja da kažem, za mene je Četko autoritet zato što zato što smo, naravno, pak čovjek koji nema autoritete, na šta može da računa? Nije na šta u životu, ako nemate autoritet. Znači, meni je advokatura moj životni izbor, moje životno opredeljenje. Svako negde nađe svoje životno opredeljenje kada sazri u životu, tako da svako mora da ima svoje autoritete. Ali vratit ću se na ovo što sam teo da kažem. Postoji intencija da se kroz određene sistemske zakone unapređuje i naš pravni sistem. Nekada mi odemo korak napred pa se vratimo 3 unazad i tako dalje. Tako da da se ne shvati pogrešno da smo mi ovdje došli da kritikujemo bilo koga. Mi smo ovdje došli da ukažemo na određene anomalije koje možda neko i nesvesno uradi i svoje želje. Ovo je konstruktivna kritika. I svoje želje. Ovo je konstruktivna kritika, ovo nije kritika radi kritike. Ne. Ovo je konstruktivni prilaz. Ukazivanje na anomalije, neka neko, ako će da sluša, a trebao bi da čuje, taj deo advokature. Nisu advokati neprijatelji. Kolega Milinko Trifković je u vrijeme mojih mandata
morao da ima bar dve mesečno takozvane advokatske tribine na kojima se raspravljalo svim ovim stvarima. Što je sjajna stvar za razmišljenja. Pa bila sjajna stvar. Šta je radila ova komora? Čime se ona bavila sa tolikim sredstvima, sa tolikim autoritetom, sa toliko školovanih, obrazovanih stručnjaka? Izgubili smo svaku bitku. A u tom vremenu 800 ili 500 advokata, između 500 i 800, dva puta mesečno su se održavale tribine po raznim pitanjima, pa i po radu suda i sudija se govorilo. Ali i advokata. I advokata. I verujte, moralni nivo advokature je bio na izuzetno visokom nivou, verujte mi. Verujte. I međusobno poštovanje, izuzetno uvažavanje. Poštovanje, uvažavanje i uvažavanje od strane i suda i državnih organa i svega. Danas ovako jaki, snažni, 4000, morali bi da budemo. Ali, američki kongres, dve trećine čine advokati u američkom kongresu. Ali, ne znam da li uz u jednu, ovoj našoj parlamentu ima. Samo uz jednu. Ima uopšte advokata. Molim, ja ne znam da li ima. Ima advokata. Ima predsjednica je. Predsjednica. Gospođa Maja Gojković, da, upravo ste. Ima i, da kažem, kolega iz Užica, ako se ne varam. Član vladajuće stranke, a podržao nas je za vreme štrajka. Podržano se za vreme štrajka. Tako da, Užičani ne mogu da pogreše. Tačno. Zato ste i vi večeras ovde. Pravi izbor ste napravili. Sad u samom nekako finalu emisije, po našem starom dobrom običaju, gledamo naše priloge koje smo vam spremili na večerašnju temu, a onda se vraćamo u studio da sa našim dragim gostima privedemo kraju i večerašnju temu. I damo gledamo prilog. Tačno. Državni organi, kao i organi teritorijalne autonomije i jedinica lokalne samouprave u vršenju poverenih poslova državne uprave i drugi imaoci javnih ovlašćenja, čije su sadržina, granice i ovlašćenja utvrđeni zakonima, dobili organ inspekcijskog nadzora, upravnu inspekciju. Upravna inspekcija je oblik nadzora nad sprovođenjem zakona i drugih propisa i postupanjem organa državne uprave, službi sudova i javnih tužilaštava, Republičkog javnog pravobranilaštva, službi Narodne skupštine, predsjednika Republike, vlade, Ustavnog suda i službi organa čije članove bira Narodna skupština. U daljem tekstu državni organi, kao i organa teritorijalne autonomije i jedinica lokalne samouprave u vršenju poverenih poslova državne uprave i drugih imalaca javnih ovlašćenja, čije su sadržina, granice i ovlašćenja utvrđeni ovim i posebnim zakonima. Upravna inspekcija obavlja inspekcijski nadzor nad primenom zakona i drugih propisa kojima se uređuju državna uprava, radni odnosi u državnim organima i organima jedinica lokalne samouprave, opšti upravni postupak i posebni upravni postupci, izgled i upotreba grba, zastave i himne Republike Srbije, službena upotreba jezika i pisama, pečat državnih i drugih organa, birački spiskovi i matične knjige, političke stranke i udruženja i slobodan pristup informacijama od javnog značaja. Upravna inspekcija obavlja inspekcijski nadzor i u drugim oblastima u kojima je posebnim zakonom utvrđena njena nadležnost. U obavljanju poslova inspekcijskog nadzora Upravna inspekcija posebno doprinosi obezbeđivanju poštovanja načela zakonitosti u radu državnih organa, organa autonomnih pokrajina i jedinice lokalne samouprave i imalaca javnih ovlašćenja. Upravnim inspekcijskim nadzorom obezbeđuje se i zaštita javnog i privatnog interesa u skladu sa zakonom utvrđenim nadležnostima Upravne inspekcije. Sudovi su samostalni i nezavisni državni organi koji štite slobode i prava građana, zakonom utvrđena prava i interese pravnih subjekata i obezbeđuju ustavnost i zakonitost. Sudovi sude na osnovu Ustava, zakona i drugih opštih akata, kada je to predviđeno zakonom, opšte prihvaćenih pravila međunarodnog prava i potvrđenih međunarodnih ugovora. Sudovi se osnivaju i ukidaju zakonom. Ne mogu se osnivati privremeni, preki ili vanredni sudovi. Za osnivanje mirovnih veća, arbitraže i drugih izabranih sudova važe posebni propisi. Sudska vlast pripada sudovima i nezavisna je od zakonodavne i izvršne vlasti. Sudske odluke su obavezne za sve i ne mogu biti predmet van sudske kontrole. Sudsku odluku može preispitivati samo nadležni sud u zakonom propisanom postupku. Svako je dužan da poštuje izvršnu sudsku odluku. Sudovi su dužni da jedni drugima pružaju pravnu pomoć i sarađuju, a drugi državni organi i organizacije su dužni da sudovima dostavljaju potrebne podatke.
Sudovi mogu drugim državnim organima da dostave spise i isprave, odnosno njihove kopije potrebne za vođenje postupka, u skladu sa posebnim propisima, samo kada se time ne ometa sudski postupak. Radi čuvanja autoriteta i nepristrasnosti suda zabranjeno je korišćenje javnog položaja i javno istupanje kojim se utiče na tok i ishod sudskog postupka. Zabranjen je svaki drugi uticaj na sud i pritisak na učesnike u postupku. Sudska vlast je jedinstvena na teritoriji Republike Srbije. Sudska vlast u Republici Srbiji pripada sudovima opšte i posebne nadležnosti. Sudovi opšte nadležnosti su osnovni sudovi, viši sudovi, apelacioni sudovi i Vrhovni kasacioni sud. Sudovi posebne nadležnosti su privredni sudovi, Privredni apelacioni sud, Prekršajni sudovi, Prekršajni apelacioni sud i Upravni sud. Jeftinija će. I dalje smo tu zbog vas i moji gosti i ja. Mi smo se raspričali, već smo prešli u turizam, ali ostalo nam je svega 3 minuta do kraja emisije, taman dovoljno za našu posljednju rubriku, a to je završna reč na večerašnju temu. Evo, ja ću ta 3 minuta ustupiti mom mladom kolegi. Mislim da on uvek može dobre stvari reći. Dobro. Sam imao da kažem, rekao sam sad previše emocija, temperamentno. Znate, kad vam nešto smeta, znate, smeta, pa morate reći, pa da li će to nekoga dodirnuti? To je problem onoga koga dodiruje. Ili ne dodiruje. Tako je. Kolega, izvoli. Pa šta posle ovakvih reči i čoveka koji, da kažem, ima toliki broj godina u našoj struci? Konstatovali smo više godina rada nego mi godina života. Prosto, i to je svakako za poštovanje. Prosto svaka reč bi bila suvišna. Mogu samo da kažem da upravo ovaj temperament i ova da kažem posvećenost i ova strast prema, jer advokatura nije posao, da se razumemo. Advokatura nije posao, advokatura je život. Život. Vi se saživljavate sa, ne samo sa svojim klijentima i sa svojim slučajima, saživljavate se sa svojim principima i negde pomerate stalnu granicu, neku svoju i mentalnu i duhovnu granicu, dokle ste spremni da idete u odbrani svojih principa. Kada kažem principi, mislim na principe koje svako od nas kao profesionalac posjeduje u smislu pre svega nekih svojih ličnih vrednosti, a onda i nekog obrazovanja koje je stekao. Ukoliko nešto predstavlja aksiom, ja tu reč jako često koristim, a to je upravo iz razloga ukoliko neko vređa, odnosno krši nešto što predstavlja aksiom vaše ličnosti, vaše biće, vaš organizam se protiv toga budi. I upravo zbog toga... I reaguje ovako emocionalno. Vaš organizam se budi. I upravo zbog toga želim da kažem da advokatura nije posao. Advokatura nije posao. Advokatura je život. Ja ću biti slobodan da kažem, mene je advokatura preporodila. Ja sam pri advokature radio raznorazne stvari, stekao jedno određeno životno iskustvo, podvukao crtu, da kažem, gotovo se poništio i krenuo iz početka. I advokatura mi je, da kažem, dala sve. I zbog toga za mene advokatura predstavlja nešto posebno, kao jedan poseban život. I upravo da kažem, i susreta, i saradnja, i druženje pre svega, i vreme provedeno sa kolegom Ćetkovićem jeste takođe nešto posebno, nešto što ostavlja trag, ne samo da kažem u vašem profesionalnom radu, nego i u životu. Kad vi imate priliku da iz prve ruke čujete iskustva o nečemu čemu ste mogli da čitate, čujete iz neke treće, četvrte ili pete ruke. A kada dođete u poziciju da vam neko sa ovakvim i temperamentom i sa ovakvom strašću, žarom, prenese nešto čemu ste vi mogli samo da slušate i da to predstavlja jedno ne samo iskustvo profesionalno, već životno iskustvo koje po meni ne da nema cenu, nego upravo daje taj impuls advokaturi kao jednom specifičnoj grani života, a ne samo profesiji. Da, gospodin Ćetković... Malo sam filozofirao, ali nadam se da nisam... Čini mi se da smo oboje uživali. Gospodin Ćetković kao prava riznica znanja iz iskustva je večeras... Iskustva. Da, svakako. Je sa nama večeras podelio ovih nepunih 2 sata. Ja, kao što rekoh malo pre, zaista mi je sa vama bilo prijatno. Beskreno vam hvala i za vaše vreme i za vaše iskustvo
koje ste delili sa nama i za tu energiju i taj je poseban pristup našim gledalcima i želji da im pomognete i da im približite određene stvari. Hvala i vam što ste i večeras bili uz emisiju Pravom u centar. Nadam se da smo vam bili korisni, da smo bar u nekom meri bili edukativni. Ako je tako, vidimo se sljedećeg ponedjeljka u 18.30 sa nekom novom temom, sa nekim novim gostima. Prijetno.